Evo, vi ste se prošle nedelje obratili sa željom da srpska dijaspora dobije mesto u Skupštini i da srpska dijaspora može da glasa putem pošte. S obzirom da se bliže izbori, to je vrlo interesantna tema, interesantno pitanje. Evo, hvala na prilici da o tome govorimo. Znači, mi već 5 godina uporno tražimo, prvo ono što je tako lako ostvariti, to je da srpska dijaspora glasa poštom, odnosno državljani Srbije koji se nađu van Srbije glasaju poštom. To bukvalno imaju većina zemalja sveta, nekih 100 godina, kao moja druga zemlja, Australija. Također tražimo da se formira nova izborna jedinica, znači još jedna izborna jedinica, koja bi bila za glasače van Srbije, gdje bi mi glasali, koji imamo prebivalište van Srbije, za naše kandidate koji su također van Srbije. To ima Hrvatska, to ima Rumunija, to ima, znači, skoro sve okolne zemlje imaju takvu izbornu jedinicu, jedino mi nemamo i naši se političari potpuno prave nevešti i ne znaju kako bi se to izvelo. Evo, samo neka provere, evo, u Hrvatskoj je 11. izborna jedinica, imate izbornu jedinicu Zagreb, pa ne znam, i 11. je Srbi, odnosno Hrvati van, odnosno državljani Hrvatske van Hrvatske, pa i Srbi u Beogradu, Srbi iz Srbije glasaju u suštini u toj izbornoj jedinici koja je jednostavno van teritorije Hrvatske. Mislite Hrvati koji su u Srbiji glasaju za... Ne, pazite, to nije vezano za naciju. Znači, svaki državljanin Hrvatske koji glasa van Hrvatske, on je izborna jedinica koja se zove... Hrvati koji su u Srbiji, da sam rekla, da. Tako da. Neki se pitaju kako sad to da glasa neko ko nije. Pa to su, znači, onaj ko nije državljanin Srbije, on ne može da glasa. Ne bi mogao da glasa u toj izbornoj jedinici koja je namenjena za državljane van države. I dobro, šta bismo dobili time što bi dijaspora glasala poštom? Pa, evo šta se desilo, na primjer, radi ono što sam ja lično gledao u Australiji, kad je Berlusconi omogućio da glasa italijanska dijaspora poštom, da ima izbornu jedinicu i faktički 12 poslanika u parlamentu. To je bila takva aktivizacija te italijanske dijaspore koja je već faktički se asimilovala velikim delom, jer je već tamo 100 godina većina njih, da su to bili pravi izbori kao da ste u Italiji, plakati, skupovi i tako dalje. Tako da je to jednostavno spasilo bukvalno Italijane od jedne potpune asimilacije, što oni već promenili imena, oni su katolici, znači njima nije problem da se i verski integrišu i asimiluju, tako da je to jedan od aspekata. Drugi aspekt je, jednostavno sada uzimamo Evropu da je najviše naše sad ove relevantne dijaspore. Evropa je pre 3 godine, prvo Merkelova, a onda i Francuzi i Englezi su rekli ne, mi više nećemo da doživljavamo ove ljude kao gastarbajtere, mi hoćemo da ih integrišemo, da oni postanu Nemci, da postanu Francuzi, da postanu Englezi. Znači sad je takmičenje koja će zemlja više da integriše, da ne kažem asimiluje te ljude, da li će oni da postanu za 3 godine samo Nemci ili će biti dijaspora u Nemačkoj. Tako da to je jednostavno uključivanje, jer dijaspora je srpska danas najobespravljenija dijaspora u celom regionu, a najviše procentualno učestvuje i u srpskom izvozu i u doprinosu u budžetu. Primjera radi. Na koji način srpska dijaspora učestvuje u doprinosu u budžetu? Evo ovako, znači zvanični podaci koje ministar Srećković stalno ponavlja, koji su tačni, su da je to 5,5 milijardi dolara. Evo konkretno, znači ako milion ljudi, a milion ljudi je zaposleno u privredi Srbije, to je znači 10, to je moj mobilni. Dobro. Izvinjavam se, utašnije se javlja. Dakle, milion je zaposleno u privredi Srbije. Fond njihovih plata, neto koje se isplate, je znači oko 4.000 dolara, 4.000 evra godišnje, što znači da bukvalno, ako bi gledali neto plate privrede Srbije, taj iznos, isti toliki, pošalje dijaspora. Evo, to je recimo jedan odgovor. Šta bi dijaspora uradila kada bi dobila poslanička mesta u Skupštini Srbije? Šta bi Srbija time dobila? Šta bi dobio narod ovde koji živi? To je ključno pitanje. Jeste, veoma ključno. Slažem se s vama. Jeste.
Dakle, naše su procene, kada bi se izvelo i političko uključivanje dijaspore, a ne samo ekonomsko, kako se to lepo kaže. Pošaljite vi pare, a rukovodstvo imamo, je li tako? A para ne dobijamo nikako. Dakle, šta se dobije? Mi želimo da srpska dijaspora preraste u trgovačku dijasporu. Dakle, da postanemo ono što te druge male nacije već jesu. Znači, jevrejska, jermenska, grčka i tako dalje, kad govorimo o dijaspori. Dakle, vrlo uspešne dijaspore ekonomski, kineska dijaspora, indijska dijaspora. Dakle, da mi budemo osposobljeni, da imamo garancije, da možemo da budemo podržani, da podržimo srpski izvoz. To je glavna stvar. Pogledajte Turke, recimo. Oni kompletno dominiraju segmentom koji se zove prodaja voća i povrća u Nemačkoj, Švajcarskoj, Austriji. A to turska država podržava, uključuje da oni to rade. Znači, tu su profiti sa obe strane vrlo visoki. Dakle, mi smo uvereni da bi srpska dijaspora, kao što je to bilo tokom čitave naše istorije. Evo, moji preci Jovičići su bili čuveni trgovci iz Semberije i uvek je jedan stric bio u Beču i bio je glavni uvoznik naše stoke iz čitavog ovog dela. Sramota je da sada mi ne možemo da izvezemo maline, zamislite. Mi smo prvaci sveta u malinama i sad se smilovo neki Austrijanac da otkupi sve to. Dakle, jedna od ključnih stvari je da ne doživimo našu dijasporu kao jednu propalu stvar, neke izdajnike koji su napustili svoju otadžbinu, nego kao trgovačke kolonije koje tamo gde jesu mogu da uvezu našu robu i naše radove. Građevinske radove, montažu i tako. Dobro, sad ispada da mi malinu nismo mogli da izvezemo zato što nemamo dijasporu. Koliko sam je vas, ako sam vas zapravo da vam kažem, primjera radi. Osoba koja je predstavnik Privredne komore u Beču, šta mislite, da li zna nemački jezik? Ne zna. Mi biramo ambasadore koji ne znaju čak te glavne jezike. Evo, moj bio ambasador u Australiji 5 godina čovek, vaš kolega, znači neće pominjati njegovo ime, koji je ponosno rekao, ja ne znam reč engleskog, neću da naučim reč. Ne znam da kucam na kompjuteru, neću da naučim. 5 godina je bio tamo. Pa šta je on? A kako može neko, ako pričamo o dijaspori, vi živite u Srbiji, tako ja sam vas dobro razumela. Ja, znači, živim... Imate državljanstvo iz Srbije i... Kao svi predsjednici Svetskih kongresa, moja obaveza, kao jevrejskog i svih drugih, da živimo na relaciji faktički dijaspore i matice, da bi mogli da zastupamo ovde interese. Kao što interese Srbije u Sidneju ne zastupa dijaspora, nego zastupa ko? Neko ko je došao iz Beograda. Znači, mi moramo doći odande i to je glavna stvar. Jer mi ne želimo više da u ime nas govori Srećković, odnosno SPO. I to dobro, nećemo prozivati nikog u programu s obzirom da druga strana nije tu. Ali jednostavno, 20 godina postoje Ministarstvo za dijasporu, pre se zvao za Srbe za Srbiju. Nijedan jedini put nije bio niko od lidera, odnosno aktivista dijaspore. Znači, to je jedna od ljudi. Znači, kako sad neko ko nije dijaspora, sve vreme priča o dijaspori. Pa ja to upravo pričam. Vi ste ovde u Beogradu. Ma ja jesam, evo ga pasoš, molim vas. Ja imam stan u Londonu, Sidneju, dobro, nije bitno da imate vi stan. Pa čekajte, ja dođem ovde. Ali vi ste ovde. Na užas Srećkovića ja dolazim stalno ovde. Nemojte prozivati nikoga ko nije u programu. Znači, ovdje smo završili. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala puno na gostovanju.